Poštovana predsednice Skupštine, član 53 poslovnika ovde predviđa da vi kao predsednik Skupštine možete u hitnom slučajevima sazvati sednicu Skupštine, hitnu i marednu, obzirom da ne vidim da ovog momenta ima važnije pitanje u gradu od ove varedne situacije, ja vam predlažem, dakle, predlog koga građana je za Pirot, je da date pauzu okvir ove redovne sednice i da u najkraćem roku sazovete hitnu varednu sednicu radi razmatranja ovog pitanja, dakle, sa jednom tačkom dnevnog reda, varedna situacija u gradu i šta mi kao lokalna samouprava možemo preduzeti u narednom periodu. Dobro, legitimno. Šta ga radite? Evo, zašto će van dnevnog reda koristiti vreme, ja vam dajem svoje. Šta predlažete, šta ga radite? I štab za vanredne situacije. Zbog toga što ne vodimo računa o vremenu. Nedelja 18, mi smo na postavljeni. Do nedelje 00, do ponedeljka 00, do utorka 00. Da se zivamo sednicu Skupštine. Ajde, baš mi interesuje u čemu mi sad raspravljamo redovnicu. Možete raspravljati ovom mom izveštu, slobodno. Stavite ga na dnevni red, dajte predloge, dajte zamerke, dajte gde sam pogrešio kao gradonačelnik, gde je od neko od institucija pogrešio. Šta bi sad na ovoj vanrednoj sednici, u gradu da prekinemo kao svečano, raspravljamo? Ja baš mi znam. Poštovana predsednice, ja mislim da ga znači preuzme i vašu funkciju. Moj predlog je bio upućen vama i bio u ovoj radnoj skupštini. Mi rukovodite sednicom, dakle, mi smo dali predlog, naša druga građana je dala predlog, a vama je lično, da ga prihvatite ili ne, dakle, predlog da se ta pauza u okviru redovne sednice i da nakon toga najkraćem roku se zove hitnu sednicu, hitnu sednicu Skupštine grada Pirota. Za jednu tačku dnevnog reda razmatranje predloga oko... Da se stavi jedna tačka dnevnog reda koja bi glasila u najkraćem roku, u roku 20 minuta. Da, zato što je na osnovu člana 53 poslovnika, tačka 3, imate pravo. Ima pravo i smatram da ne stoji opera. Da li želite da se Skupština izjasni o povredi poslovnika, pošto ste tako uzeli reč? Da li želite? Ne.